ukusno deluju ove da Heldine, pita od Heldini kora. Mi dalje pričamo o hrani i to nekoj malo onako sočnijoj hrani, eto tako da kažemo. Reč je o piroškama koje verujemo da svi volite, ali problem na koji nailazite kada želite da ih napravite kod kuće jeste to što niste baš vični sa testima. E da, ko je tu tajna, to proverava naša Milena Jovanić. Milena, dobro jutro, a kakav početni kadar, evo, nemamo više šta da pitamo, samo da slušamo sve informacije i tu čuvenu tajnu. Dobro jutro, drage kolege, nadam se da vam se dopao kadar. Pa da, rusko tradicionalno jelo, odnosno specijalitet koji se u Novom Sadu od 80-ih godina čak rado konzumira, a mi smo došli na ideju da proverimo zašto Novosađani jednu pekaru ističu stalno kada su piroške u pitanju da su najbolje i da su kao nekada. Šta je tajna dobre piroške? Zašto je baš vaša pekara po mišljenju Novosađana jedna od najboljih? Pa ne znam, trudimo se da bude po domaćoj recepturi, to je neki recept bake, majke moje, kako su one radile, kako se radi u kući i kod kuće, ništa nema posebno, nikakve tajne, nego jednostavno puno ljubavi i volje i želje da to bude kako treba, da budu svi zadovoljni, da naše mušterije dolaze, uzimaju lepo. Još znaju oni kada dođu da su piroške, da li sve generacije, da li deca znaju, da li mlađi znaju? Pa stariji uglavnom i neke srednje generacije, deca manje. Deca nešto drugo, starije i srednje generacije znaju, to su jeli kad su bili mali, kad su majke, bake su im pravile. I to sigurno stalno ponavljaju kada dođu. Da se vraćaju vrlo rado, baš zbog tog ukusa. Da, da, naravno, to jeste, uvek. To traže, to vole, to je nešto što će uvek biti u trendu i moderno, to je, ne gubi. A i vrlo slasno i ukusno i dosta sito. A mi ćemo pekara pitati, dobar dan. Pa zašto domaćice ponekad pogreše? Pa im te piroške tako curi ulje s njih, pa ne dobiju baš dobru aromu. Ne umije se dobro testo, treba se to duže da se mesi testo i treba određena temperatura friteze, jer tu je negde najidealnije između 175 stepeni da je ulje i obično mi koristimo palmino ulje, zato što je pogodno za to. A recite mi sad recept. Znači, za početak treba da znamo, mi koji recimo nismo nikad spremali, a voleli bi, i šta od nadeva je najbolje staviti da isto dobije tu prepoznatljivu aromu. Mi stavljamo sir i sa gore malo kečupa i trapistom, a i s mesom isto pravimo. Meso jedinstveno s lukom. Šta više vole Novosađani? Te tradicionalne? Jednako je, jednako je, jedno i drugo, da. E sad, procedura je sledeća da se on priprema, znači testo je na nekoj optimalnoj temperaturi, isto treba da bude topla i prostorija u kojoj se... Sobna temperatura, to je, sad najbolje je tako da, pošto dobija koricu gore i onda prilikom pečenja pliva u ulju, jer ne tone i ne pije ulju. A recept je standardan, brašno, so, šećer, ulje, kvasac i... Ako želimo malo slađe, malo više šećera, slane, malo više soli? Da, tako je jednostavno. Uglavnom standardno, 2% soli, 3-4 šećera, 10% ulja i voda i kvas 2%. Eto, kad profesionalac priča, onda nam je vrlo jasno o čemu se radi. E sad, ovde vidimo boju. Koliko treba vremena da se dobije ta neka optimalna boja, odnosno da znamo da je dobar znak, da ih izvadimo iz... Ta neka optimalna boja se dobije otprilike kad je na 175 ugrijano ulje. To je neko idealno i za krofne, i za piruške, i za mekike. Znači, negde otprilike 4 do 5 minuta, 3 do 5 minuta, ajde kažemo, s jedne strane i 2 do 3 minuta s druge strane. Kraće ide druga strana, zašto prvo već dođe do pola i onda da... Evo, dragi gledalci, nadam se da smo vam bar malo približili ovaj specifičan i ukus i miris i da smo možda podsetili neke Novosađane, kako se to nekada dobro jelo u Novom Sadu, kažu 80-ih godina. A mi ćemo, pošto ispred ove pekare je veliki red, da iznesemo ipak te piroške da nam se meštani ne ljute i da se mi polako odjavimo, jer bismo i mi zaista želeli da probamo, a verujem i vi, drage kolege.